Da vam se zahvalim na svim vašim aktivnostima koje ste prošle godine sproveli na našoj opštini, gde ste mnogo dece ste učinili srećnim, mnogi su dobili poklone koje nisu ni imali priliku možda od roditelja da dobiju i na taj način ste ostali u srcima njihovih, a dokaz je to i što su i sami roditelji i predlagači da budete dobitnice ove nagrade od opštine Blac. Joj, hvala na lepim rečima. Zaista Blac je od prošle godine zauzima jedno divno i lepo mesto u našim srcima i ja se nadam da je ovo samo početak jedne lepe saradnje koju ćemo nadam se nastaviti u ovoj godini i obradovati još mnogo dece. Naravno i mi se radujemo da nastavimo saradnju sa vama jer očigledno da je ona uspela i bit će sigurno još na nekom višem nivou. Hvala. Hvala.